Aj, razcijep me. E, pa sad racepi ga između noge. Viš da ti se ispružilo. Seljačno, ne sikirom da me rascijepiš. Ja, trupce samo sekirom. Druško. Trupce samo sekirom. Drško. Češ drško? Liboče. Je, brate. Daj, napravimo od jedne rupe, od dve rupe jedno. Šta ti misliš? Nemoj, to smešno, te tvoje dvije skomaja, te tvoje dvije skomaja. Meni to smešno, neću komentarišem, da. Te tvoje dvije sko moja jedna. Dare, slonče cikir. Kad opali od moju mat, slonče se sam. Čipan.